Dobar dan, dragi pratioci kanala Zanimljivi video. Danas ću vam praviti kolač žerbo kocke koji se brzo i jednostavno priprema. Zahvalan je, dobije se lepa velika količina, sladak je i prilično omiljen kolač među našim stanovnicima kod nas u Vojvodini. Od materijala koji je potreban tu su orasi, 300 g orasa i 300 g šećera se pomeša, 4 žumanceta, 6 kašika šećera, 1 margarin, kvasac koji se rastvori u mleku, moj je već krenuo, morat ću malo da požurim, i oko pola kilograma brašna, pola kilograma sigurno za početak, a dok budete mesili onda ćete još malo dodati dok ne dobijete lepu glatku masu od testa. Orase i šećer ću da sklonim, to je za filovanje, a počinjem pripremu sa margarinom, kvascem, jajima i preostalim sastojcima. Margarin ću samo malo omekšati u mikrotalasnoj rerni, samo malo. Omekšala sam margarin i sad ću početi pripremu testa, ali samo da kažem šta sam zaboravila, a to je nešto jako važno, a to je cela tegla pekmeza od kajsija vam je potrebna za pripremu žerbo kocke. Sigurno će vam biti potrebna cela jedna ovakva tegla. Margarin je omekšao, radim sve rukama, dodat ću u margarin šećer, 6 kašika šećera, 4 žumanceta, kvasac koji je u mom slučaju već dobro krenuo, i onda brašno. Kažem pola kile sigurno, a bit će tu i malo više. Kad ste dobili ovako lepu glatku masu, onda to podelite na 5 jednakih delova. Svaki taj deo malo premesite i ostavite u jufkici da odmori. Testo je odstojalo, pripremit ću tepsiju, na ulje ću je i malo posuti brašnom, uključiti rernu na 180 stepeni da se greje. Dok se rerna zagreje, ja ću razviti kore i nafilovati ovo žerbo. Testo navijete na oklagiju i rasporedite po dnu. Sad, ako negde fali u ćoškovima, slobodno ove viškove odsecite
i dodajte u ćoškove. Koru izbockam viljuškom da se lepše ispeče. Teglu u stvari podelite otprilike na 4 dela jer treba da filujete 4 kore. Isto tako orase koje ste pomešali sa šećerom podelite na 4 dela za filovanje 4 kore. Znači 5 dobrih kašika pekmeza od kajsije. Ovaj kolač je sladak, ali je i lepo sočan. A zato je zaslužna kajsija. Sada četvrtina orasa. I tako dok ne potrošite sav materijal. I poslednju koru isto malo treba izbockati viljuškom od gore. Rerna je zagrejana, ide na 180 stepeni 30 minuta, a može čak i malo manje. Vidjet ćete čim dobije lepu rumenu boju od gore, gotovo je. Krećemo na pečenje. A žerbo nije žerbo bez glazure, i to debele glazure od čokolade, za koje je potrebno 200 g čokolade za kuvanje i 100 g margarina. Dok se kolač peče, utopit ću čokoladu i margarin. Glazura ne treba da provri. Dodat ću samo malo mleka. I čim se ovako lepo sjedini, isključiti i sačekati da kolač bude pečen. Glazura je spremna za prelivanje. Ja već znam da se ova glazura neće ni ohladiti, a mi ćemo načeti, jer ne možemo da izdržimo.
Ne mogu da kažem da je ovo najbolji žerbo, ali mogu da kažem da bolji nisam jela. A na vama je da prosudite. Ako ne probate da napravite, nećete znati. Kad napravite, kažite svoje komentare. Nadam se da ćete lajkovati i podeliti. Prijatno vam bilo i želim vam sve najbolje.